Igore Račiću, da li počinje treći svetski rat? Nažalost, ovo sada što se dešava između Izraela i Irana je ono što smo pričali u prethodnim emisijama da međunarodna zajednica mora da spreči, jer je to najveća opasnost za treći svetski rat. Nažalost, niko to ne sprečava. Vidite šta se dešava. Jutros je Šojgu došao u Iran u hitnu posetu. Očigledno da je Ruska federacija ta koja želi da spreči ratne sukobe. Amerikanci nosač aviona i celu flotu šalju tamo ka Persijskom zalivu, dakle ne vidim tu neki obrise izraza mirnodopskih, nego upravo ratno-huškačkih, tako da te dve velike sile su potpuno na dijametralno suprotnim stavovima. Što se tiče Irana, očigledno je da su njihove reakcije bile umerene, da je pritisak ruske diplomatije bio veliki u tom smislu da se pričekaju i izbori u novembru i situacija u Ukrajini, da bi se onda nešto dalje rešavalo. Međutim, sa druge strane imate, u stvari nemate sagovornika, nego imate ratno-huškačku politiku koja može da dovede do globalnog sukoba. Kad je sve ovo počelo, rekao sam u nekoj od vaših emisija da to ako na Bliskom istoku krene, to je mnogo potentnije ka globalnom sukobu od same Ukrajine. I upravo se to sada i dešava. Vrlo umerene reakcije su i Arapske lige. Oni su mogli mnogo drastičnije mere da donesu prema Izraelu zbog genocida praktično koji se dešava na Palestincima. Svo vreme su umereni. Međutim, ovo sada je nekako kao kap u prepunoj čaši. Nisam veliki optimista da u narednom periodu može sve da se reši mirnim putem. Naravno, uvek ima mesta za diplomatiju, uvek sve može mirnim putem, ali prema reakcijama i nastojanjima ove druge strane, dakle izraelske, koja je u zaštiti od Sjedinjenih Američkih Država, nema nekih obrisa iole racionalnog ponašanja kada je u pitanju širenje tog ratnog sukoba. U samom Izraelu je situacija takva da su demonstracije svakodnevno na ulicama protiv Benjamina Netanjahua, protiv njegove vlade. Vi kada pogledate snimke tih građana, oni daju izjave u tom smislu da je njemu lično potreban što veći sukob da bi on opstao na vlasti, jer on nema apsolutno nikakve šanse da prođe na bilo kakvim regularnim izborima. I mislim da je tu ključ društveno-političkog rešenja ako želi da se reši sve mirnim putem, da se zbog ovoga sprovedu izbori.